Sve se zna šta je i kako je. Svako delo dođe na videlo. Slobodno srpski. Talk show Budimira Ničića sa najpoznatijim političkim i javnim ličnostima kosovske stvarnosti. Najgledanija je televizijska emisija takvog tipa na srpskom jeziku. Emituje se na kanalima nezavisne TV mreže, ali i u okviru srpskog programa Radio-televizije Kosova, jednom nedeljno kao i na internetu. Rezultati gledanosti programa Slobodno srpski su, moram da priznam, daleko premašili i očekivanja Medija centra Čaglavica koja i proizvodi ovu emisiju. To potvrđuju i najnovija istraživanja Airexa po kojima je, kako se navodi, Slobodno srpski definisan kao prepoznatljiv medijski koncept na celom Kosovu. A što se tiče posvećenosti na internetu, mogu da vam kažem da smo do sada imali više od 120.000 pregleda na YouTube-u, na samom sajtu www.slobodnosrpski.com više od 60.000 posetilaca i za sada 906 tačno prijatelja na Facebooku, što je ne samo za kosovske prilike, mogu bih reći, impresivan rezultat. A šta o programu Slobodno srpski kažu sami gledaoci, i Srbi i Albanci, koji imaju zapaženu ulogu u svakoj emisiji putem komentara i pitanja koje šalju gostima emisije. Da li ste čuli za emisiju Slobodno srpski? Jesam. I gledam je, često puta je gledam. Kako biste je ocenili od 1 do 5 i zašto? Tačno bi mu dao 5. Drugo ništa ne možda da kažem, ali emisija je valjana i dobra je. Realna je. Pa govori o Srbima sa Kosova, govori jasno, transparentno, konkretno, prima sugestije, voli da čuje glas naroda i zato je redovno gledamo. Čak ponekad i reprizu. Kao novinar ili kao reditelj koji vodi tu emisiju, ja bi ocenio kao 5. Ali pošto se radi malo o subjektivizmu, ocenio 3. Baš mi se sviđa, baš je dobra emisija, ocenila bi 5. Stalno gledam. Pa ja mislim da nije loša emisija, dobro je. Nije loša emisija. Čujem sam i gledam stalno, nedeljnom ima u nedelju u 6 sati, u 18 časova, kako hoćeš ja. Dosledno suočavajući sagovornike sa najvažnijim pitanjima koje utiču na život ljudi i položaj srpske zajednice na Kosovu, autor i voditelj emisije Slobodno srpski Budimir Ničić hrabro i dosledno istrajava u toj misiji. Pa gosti emisije su bili i kosovski ministri, gradonačelnici decentralizovanih opština, poslanici, ali boga mi i strani ambasadori u Prištini, eksperti, predstavnici civilnog društva i uopšte svi za koje redakcija Medija centra misli da mogu da ponude relevantne odgovore na pitanja kako da svi građani žive bolje, kako da se bolje razumemo, kako da bolje sarađujemo. Slobodno srpski je naišao na razumevanje i gledalaca, ali i donatora, s obzirom da je za kvalitetnu produkciju koja može da parira daleko većim TV centrima neophodna vrhunska profesionalna oprema i kvalifikovani ljudi. To je jedan od za sada 25 projekata podrške civilnom sektoru u okviru programa za aktivno učešće zajednica koji finansira USAID, a sprovodi kancelarija Mercy Corpsa. Program za aktivno učešće zajednica. Za život spram čoveka i 21. veka. Po vašoj meri.